motorsport. Yeah. Put that thing in sports. Shout it bad. Pop it like a cork. I zdravo ljudi, trenutno je pola pet ujutru, nalazimo se na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu i idemo u Egipat. Andrija i Anastasija su tamo iza i nismo vam, to jest ja vam nisam rekao ništa na Instagramu jer sam želeo da kroz ovaj vlog saznate, ali kad budete gledali ovaj vlog verovatno ćete već znati. Ali da, eto idemo. Od ranog jutra, jel? Gde je Anastasija, šta mi? Kornar, šta već? Pa eto, baš za nešto si koristan sad. Ma, boli me prstić. Tako da sad idemo da se bordujemo na let i onda ćemo da vam se javimo odande sa... Nije baš tropska vrućina, ali ima oko 30 stepeni. Tako da ova bunda, ova jakna mi neće trebati. Ajde, ajde. Kako ja sad? Kao sad? A, može. Sad kao da odbujem. E, pa Anastasija, izvinit ćeš. Inception. Evo, otvorio sam. Mislim, nije, pa nije, pa nije. Ne važi. Pa šta da ne kaži, jel? Šta mi ona... Evo ljudi, ušli smo u avion. I just wanna roll, you know. Be ready with a double range. I already got some designer to hold up my pants. Tako da sad krećemo, to je skreće let i stižemo se, ne pričaju srpski oni. I ljudi, sleteli smo u Hurgadu. Uiii, koliko sam samo ja uzbuđen. Pretoplo je. Već nas je... Molim? A, već nas je udarilo sunce, ovde je već pretoplo. I da. Idemo u hotel, idem da spavam posle dva dana. I onda ćemo da se javimo. To je verovatno sad kad vidim hotel nećemo spavati, ali ja želim barem sat vremena. Eksport, import, svašta. Jo, kvariš mi kadar, beži. Da pokaže ljudima kako se pakujemo. Kroz prozor. Hello, thank you. Thank you. Andre, bravo. Joj. Andrija, šta kažeš? Čemu služi ovo? Je prvo pitanje. Da se osvežiš. Da se osvežim, a pa kako će ove starletice sa puderom da se osveže? Anastasija. Naprimer, Anastasija. Da stave ovo mokro, stane puder, još kupuju nešto od 300 evra, ne može da se opere posle. I ljudi, upravo smo ušli u sobu i sad ću malo da vam pokažem kako izgleda. Oduševili smo se, ja sam ostao bez teksta bukvalno i imali smo mali sastanak pre ulaska u sobu da nam objasne kako se šta funkcioniše i sad ću da vam pokažem sobu. Prvo kad dođete jeste ovo ogledalo, onda ovde kupatilo koje je pre dobro, ovo ogledalce. Onda dalje ide, ovo je soba. Ovde Andrija spava, ovde ja, pošto ja moram pored prozora. Ovde imamo neke ormare. To se još nismo dogovorili. Da, to je ustanovljeno. Ne, onda ovde još jedno ogledalo.
A ovde gospodin već želi da pojede kolače. Pa nego šta? Ne, koliko ima kolače, izbroj i sve deliš na dva. Pa naravno šest, ali ne, moramo svaki kolač na pola, šta ako ja hoću ovaj da probam, ti hoćeš taj da probaš. To neću da čujem, brinje, u ludilu. Šta glumiš ti? Ćuti. Kvariš mi svaki video. I poslednje, ljudi, jeste pogled. Pogledajte ovo, molim vas. Ovaj hotel ima milion bazena i ima jezerce i ne, bukvalno ne znam šta da vam kažem, i tamo je more i ovde je neki... Ne, ja sam oduševljen, ne znam šta drugo da vam kažem. Mi smo upravo našli još jedan bazen u kom se greje voda. Znači ja ne mogu da vam opišem ovaj hotel i sad smo došli u Hell Club, idemo u teretanu, ja mislim, da vidimo kako izgleda. I tursko kupatilo i slana soba. Gde smo mi? Idemo u džakozi. Gledajte ovo, ovo je kao u Simsu kad praviš kuću. To ćemo sve tebi da vidimo. Gledajte. Da vidite mi kasno. Ovo je prelepo. Mogu da se upale sveće. Možemo sveće da upalimo. Ovo je prelepo. Kapsuli, to je ovo nije ni lift, ovo je bukvalno kao kapsula. Idemo na plažu, išli smo da ručamo večeru i... Da ručamo večeru. Izlaziti iz lifta. Pokrali su mi naočare, oboje i tako. Moj Andri je toliko smota da ja bukvalno... Bukvalno mi je jako drago što je krenuo sa nama, jer ja ne znam kome bi se ja smejao po ceo dan. Izgubio opet pasoš, jaknu je ostavio kod Anastasije i tako. Bože, na šta liči. Da ti mene snimaš, ja mislim sebe snimaš. Ćao. Opet ovo. Evo ljudi, mi smo u Ćorso, kako na engleskom Didon Street. Krenuli smo na plažu i ne znamo kuda idemo. Opet ću se nažuljati na ove palme. E, i mene ove jako žuljaju. To me nervira jako. Samo dobro se. Zato moje. Bože, kako smo fashion, ljudi, pogledajte ovo. Pogledajte ove kupaće i ove kombinate. Sramo, i onda vidite. I onda vidite. A neka, pozajmio sam mu naočare, čisto malo da ga... Kako bi rekao? Promodernizujem. Jo, ljudi, sad ćete da vidite ovu plažu. Joj. Prilazi s kamerom, molim. Anastasija. A slatko je. Čekaj da pijem sok. Izvini, Vlado. Evo ljudi, završili smo sa večerom. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam ja stvari pojeo. Tri tanjira sam promenio i onda sam još dve činije slatkog uzeo. I sada idemo na sastanak u Johnny Bar. Otkrili smo da postoji bar u hotelu. I to ne samo jedan bar, postoji više barova. U jednom je čak večeras karaoke. Tako da sad... Ja ću da pevam. We're gonna dance like nobody's watching. Dance like nobody cares. Danas mi rekli da nam sobe hotel i cijel taj rezort podsjeća na zaprugu. Joj Bože, ne, ovo niste čuli kod mene. Nisam vas vidio tu. Ja ne mogu ni da se slikam, a da ona nešto ne ukrade meni. Are you ready, come and get it? Na. Thank you.
To je bilo užasno. To je bilo užasno. Znači... Samo da vidim kako se... igrate vas dvoje protiv mene. Šalio sam se. Dobro jutro ljudi, evo nas trenutno na doručku na koji smo kasnili. Zapravo smo trebali svi zajedno da imamo doručak u 9:30, ali mi smo zaspali i evo nas sad u 11 i nešto. I toliko hrane smo uzeli, a samo nas je troje na doručku. Svako od nas ima otprilike po 3 soka i po 3 tanjira. Ali ne možete da ne odolite, da uzmete nešto da probate, prosto što je bruto. Sok od hibisku se zna. Čekaj da se namestite. Ovde je jako prelepo, ovo je neka VIP terasa, VIP restoran koji je samo za doručak i ne mogu da vam objasnim koliko je dobro. Samo da nas. I posle toga ćemo da probamo da uploadujemo vlogove jer je internet stvarno užas ovde, ali valjda će se nešto desiti. Ljudi, mi smo izašli izvan rizorta, to jest izvan hotela, gde je prelepo za slikanje. Znam da vam ne izgleda ovako sad u pozadini, ali je jako, jako dobro, jako dobro fotke ispadaju. I ja sam slikao ove dve babuskare, da, jedno 2 sata i mene još niko nije slikao i da, obožavam da putujem sa njima, želim da se ubijem. Sada kad je portable. Kupaj se. A moram kosu mokru za sliku. Ne, Vlada nema tople vode kod kuće. A, i onda se hladnom, jel? Pa. Andrija, ajde drži ovo. Gledaj, bacio kameru, molim te. Strašno. E, i onda kaže, šta mi fali kameri? Pa pogledajte u kojoj on žbunje bacio kameru. Ajde. Kakva će slika biti? Slikali, to jest ceo dan smo slikali i menjali smo outfite i sad ćemo da idemo na večeru, večeras idemo u azijski restoran u sklopu hotela i da, jedva čekam da vidite slike i da vidite vlogove i da sve vidite i onda sutra ujutru idemo na safari da vozimo kvadove, džipove, ovo dvoje kokodaču, ceo dan ne mogu da pričam o njih, oni sve fino vloguju, a kad ja treba, evo, oni tu nađu da se razgovaraju i da, evo sad se slikaju, svi smo napravili istu sliku na istom mestu. Kako sam lep. Evo, gledaj, čim je došao, pokvario mi osvetljenje. Gledaj, Andrija, počeš gledati sliku ili neće? Mi smo upravo našli shopping mall u našem hotelu. O čemu dalje da vam pričamo? Prodaju Rolex i Chanel i Patek Philippe satove. I sad ćemo da kupimo... Pa ovdje imamo i grickalice za uveče. Ovo mora da kupim. Smirniš, šta piće? Da, ja to koristim. A, hoću ja to. Ali njihovi su originalni, znači ja ono što kupujem kod nas u indijskim shopima. A, baš dobro. Ljudi, našli smo najnoviji model Yeezy patika. Ja mislim da je kupim u svim bojama. Šta vi mislite? Imamo crne, sive, plave, crvene. Crvene. Evo, Anastasi su upravo stavili maramu. Da proba, jer sutra idemo na safari. Do you have mirror or something, somewhere here? Yeah, here. Znači, na trouga. Bila vina, bila vina. Berbim, baton. Znači, ko babina marama. Moraš glavu da izgledaš. Pardon.
bilet. Одна длинный, одна короткий. $1, $1. And after that I put this here. I'm looking from the taller one. Ну вам снимите. The smaller one I take it for putting for covering this by looking at what I do. And after that put it here. And I take the taller one from here to covering for his face. Great. This is you use this. Ajmo, kurš štapić ima. Glavna fora je vrat u tome što mi ne i ja držimo potpuno različito. Ona drži, ne znam kako, znači... Ne znam nijako. Mene su učili ovako, znači staviš ovako prste, staviš ovaj zadnji deo i nasloniš ga na srednji prst, između kaži prsta i palca. Sa čime su te rolice? Uzmeš ovaj drugi štapić i to je to. I kako uzmeš hranu? Ej, nije to preteško, na primjer. Mogu biftek s ovim, mislim toliko čvrsto. Obrati pažnju, kao ne morate sada dati kod jedan. Nije će mnogo, evo ja sam. A ti, Andrija? Trudim se. Ne uspeva mi ta tehnika, ali sad ću osvoju.